Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Rešavamo zadatak iz trigonometrije. Imamo zadato da je tangens alfa jednako 9 kroz 40. Potrebno je da nađemo koliki je sinus. Mi znamo po osnovnim formulama iz trigonometrije da je tangens alfa zapravo sinus alfa kroz kosinus alfa. Dakle, sinus alfa kroz kosinus alfa jednako 9 kroz 40. I kad imate ovako da vam je razlomak jednak razlomku, to izmnožite unakrsno, znači imat ćemo da je 9 puta kosinus alfa jednako 40 puta sinus alfa. I onda ovde možemo jednačinu da podelimo sa 9 i dobit ćemo da je kosinus alfa jednako 40 kroz 9 sinus alfa. To je prva jednačina, a druga je osnovni trigonometrijski identitet gde znamo da je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1. Sinus na kvadrat alfa prepišemo plus, a umesto pišemo kosinus na kvadrat alfa pisat ćemo ovo ovde, znači 40 devetina sinus alfa pa sve to na kvadrat, to treba da bude jednako 1, odnosno sinus na kvadrat alfa plus, sad uzimamo i kvadramo 40, 40 na kvadrat je 1600, kroz kvadramo ovu devetku, 9 na kvadrat, to je 9 puta 9, odnosno 81, sinus kvadramo, to je sinus na kvadrat alfa i to treba da bude jednako 1. E sad ovaj sinus ovde što imamo, mi možemo njega da predstavimo kao razlomak 1 kroz 1 i onda da dovedemo ova dva razlomka na zajednički. Prvi razlomak proširamo s 81, dakle imat ćemo 81 kroz 81 sinus na kvadrat alfa plus 1600 kroz 81 sinus na kvadrat alfa da je jednako 1. Možemo da nastavimo zadatak ovde. Sad ovo sabiramo, gore imamo 81 i 1600, to je 1681 kroz 81 sinus na kvadrat alfa treba da bude jednako 1. Odnosno sinus na kvadrat alfa će biti jednako, podelimo celu jednačinu ili kažemo pomnožimo s ovom recipročnom vrednošću 81 kroz 1681 i dobit ćemo da je sinus na kvadrat alfa jednako 1 puta 81 i 81 kroz 1681, odnosno sinus na kvadrat alfa, samo sinus alfa će biti jednako plus minus kvadratni koren iz 81 kroz 1681, sinus alfa će biti jednako plus minus koren iz, u stvari sad ćemo koren da nađemo, koren iz 81 to je 9, a koren iz 1681 to je 41. Potrebno je da vidimo koje rešenje prihvatamo, da li ćemo prihvatiti pozitivno ili negativno. To gledamo na osnovu ovoga što nam je dato u zadatku gde nam se nalazi alfa, dakle dato je da je alfa između 0 i 90, odnosno nalazi se u prvom kvadrantu, nalazi se to alfa negde ovde od 0 do 90, što znači da je sinus tu pozitivan, njega čitamo na y osi, on je pozitivan, dakle prihvatamo ovo pozitivno rešenje, pa će biti da je sinus alfa jednako 9 kroz 41 i kao rezultat zaokružujemo rešenje pod A. To je to u ovoj lekciji, pozdrav!